I ćao svi ljudi, došao moj novi klip. Evo što se tiče ovog klipa. Ja sam sada neki challenge, kako se kažem, ne baš izmislio, ali sam više skopirao onaj challenge, water challenge, da popijem ja flašicu za 30 sekundi, ali ja ću sad uzeti ovu veću flašicu i da probam, evo, malo, možda, pa otprilike tako nešto, malo još pola, da popijem ljudi za 20 sekundi. Sad, meni je ovako otvarač, ali dobro, neće biti baš preteško. Uzimam se. Ja sam ga zategao, ljudi, to samo tako. Ljudi, odvrno to. Ok, ljudi, ja ću brojati. Pa, ajmo krenuti. Špecu. Nisam ljudi sve. Ostalo mi ovoliko. Tako ljudi, pokušajte ovaj challenge, tako da. Pozdrav!